Mislim da je to potpuno nesvrsishodno. Jer, to je vaš lični stav. Ma uopšte, pa čiji treba da bude stav? Ja, mislim, ja ne pitam. Mislite li da je prerano? Pa naravno, znate, ne postoji dovoljna istorijska distanca da bi se o tome razgovaralo. Ovde je jedna tragedija jedne porodice zloupotrebljena za lične promocije određenih ljudi koji su bili oko i koji su u tome učestvovali. Ne misle svi tako. Dobro. Pa šta to mene briga šta oni misle, šta ne misle? Moja dužnost da kažem da ne misle svi tako. Vi ste mene pitali, ja samo hoću da kažem. Umjesto što se pravi serija o tome kako su prevarili Miloševića da ode u zatvor, treba da se, ti ljudi treba da ode u zatvor. Jer oni su prekršili... Ko treba da ode u zatvor? Oni koji su ga uhapsili. Zato što su ga prevarili, potpisali su mu garancije. Kakva je to naša država koja potpisuje garancije koju neko ne poštuje? O tome odlučuju pravosudni organi. Ma nemojte da mi držite lekcije o tome. Drugo, ko je vama dao pravo kao državnoj televiziji da od narodnih para i Telekom to finansira, što ne pravite serije o vašim porodicama? Ovde se od početka videlo da je reč o tome da se Milošević izruči Haškom tribunalu. Sve ostalo je bila predstava. Da se predstava, i to je Milošević znao, sve ostalo je bila predstava. Istorija će pokazati ko je tu bio u pravu. Ovo je čin koji se može upoređivati sa Milošem i Karađorđem. Karađorđem i njegovom glavom. Ovde su prikazani svi na karikaturni način. Od Koštunice, Đinđića, pa svih ostalih. I porodice Milošević. Pri tome, sve u redu, ali na početku je trebalo da stoje. Da su događaji... Fikcija. Tako je. Vi pretendujete da pravite istoriju. A kroz to veštački namećete tezu, koju ste mogli da vidite i u sinoćnoj emisiji, Milošević je kriv za sve. Za genocid, za ratove, za bombardovanje i sve ostalo. Zato ste vi tu i zato je svaki dan neko novi tu da kaže svoju ugao. Ja znam zašto sam ja tu, ali ne znam zašto su vaše rukovodstvo tu. Nemojte tako, molim vas. Pa ja samo hoću da kažem da... Ja sam iznenađen da toliko ima serija i filmova o Miloševiću. Mislite da su to sa istom dobre namere? Imaju drugima. Imaju drugima. O kojima drugima? Polako. Pa navedite mi jedan primjer, ajde kad ste već tu. O kojima drugima? Zašto? Da se pokaže Milošević kao zločinac, da su sve to neki ludaci koji su vodili zemlju. Ovo nije, ovo je, da tako kažem, sve u redu. Treba vam rejting. Ali pravite rejting na sudbinama vaših porodica. Istorija će dati svoj sud. Pa jeste, ali vi dajete sud pre nego što ga istorija dala.